Ti me pratiš? Igramo Hungry Games. Tu je sa mnom Milan. Igramo zajedno. Da, najem se živ. Koliko nas ima? I 6. Ovo će da bude kratak game. Kratak. Sad jednu. Pali. Laguje. Imam zlatnu jabuku. Laguje mi kad počinjem, brate. Me pratiš, pogledaj. Eto sam iza tebe. Ajde, kreći. Prati me. Idemo. Sine mi laguje. Tebi laguje. Pratimo. Tebi laguje. Ne laguje meni. Drži ovo. Idi bro gore. Kako izgledam, a? Sine. Evo ti tom često sekiram. Kom to je? I da ti dam jednu zlatnu jabuku. Sekira. Drži jednu zlatnu jabuku. Daj bazu. Proverite sobe da li ja ću ovo zadnju da idem. Nema. Zadnje sam. Nema ni ovo. Evo bi još jedan chest. Ja nisam. Drži pantaloni, kapu, to. Imaš hranu ti, ja imam. Imam jedan krumpir sam. Drži to i bacio sam ti supu. O, sad mi je počelo da laguje Ne, malo. ja ću stopirat snimak samo nešto vremena. Nastavljamo epizodu Milan 10. Idemo. Ošte. Ovo je mnogo dobar kovčeg. Imam nešto ekstra za tebe. To. I to. Pa A pogledaj. Ček, i ovdje imam čest. Kameni mač. Jel imaš ti Evo ti sekira. sekiru? Imam 2 metala. 2 metala. Ja imam jedan štapić. Uki, znaš koliko sam obučen. Ja imam jedan štapić, možda napraviš metalni... Sada, evo ti kameni mač. Čekaj. Idemo. Ajde. Evo ti kapa. Ej, stani. Evo lik. Idemo, zajedno. Ajde. Jo, Sepaj, ima pojao zlatni jabuku. sepaj. Čekaj da stani. Čekaj me. Beži. Samo hoću upali. Biga. Idemo. Ali hoće da nas upali kada... Idemo. Katniss. Pojao zlatnu jabuku. Biga. A u meni laguje, brat. Bijem ga. Nema šanse, brat. Vaj me ubio. Ubio sam ga. Nemoj da izlaziš. Neću. Jedan dijamant imam, sine. Pogledaj koliko sam obučen. Kako da dođem do tebe? Sad ću da se spavnujem ja u centar. Moram da pojedem jednu zlatnu jabuku. Ja ne znam kako... Sad ću da dođem ja. Uki, budi ti u centar. Sad ću ja da dođem. 30 sekundi da meč. Trči, Milane! Ja ne znam kako da dođem do vas. Si na centru? Pa ne znam kako da dođem. Kurac, nove. Kuc! Danas sam da platim table. Kad bi ja mogu snimati. A, ubio me. Kurac.
I to bi Idemo je to full. za ovu epizodu. Vidimo se sljedeći. Ćao.